Ništa, zaboravi. Alkohola. Facebook, to na Facebook. Evo vidi ga samo čudi. Inventura. Što ću biti? Ajde, ovo sad se bogat, evo ti uzmi ovo, hvala doviđenja, ajde, tek kako ga ideš. Ne, pa da, pa ovo je za novu TV ovo radi. Da ću vam posla na vijest. Hoće te, kad se skontaš, dođi na kasu. Kapten Morgan. Noćem ovo pijehe, evo, znam. Kapten Morgan. Čeka mene bude došla, ajde daj para, ja ću neću. Ovako, uzmi svoje, jel? Ne, no koliko je to nama? Čekaj, snima, Ne znam, daj mi pare šta imaš, pa ćemo se razpiti, da ja nemam puno para. Ja imam to. Stvari, ako to može sve pokrenuti. Harris. Nije, sad pišem post. Isuse, nije Orsad baš zao. Onda nema da. Uliju, svaki to. Orsad se još nije čom. Orsad. Pivu i vodu. Kakav lik. Pivu i vodu. Evo ga. Znači sad ću za samo pivu, aj dobar skjer. A ne znam ja šta ćeš. Što ti guraš odmah jedan? Kaj da prođe, da pomogne. Ne daj dobro. Ako može da prikurat ćemo se poslije, ajde što ja ići. Pričeš mi poslije, jel? Jebi ga, koga? Njega. Mi račva. Čujte mi. Da, vadio. Šta kažeš? Pa je, da. Evo, to je sve što ja imam. Pa to 60. Zašto se, vidi ovoga raskasat, ne vidi se ništa, dobro. Nemoj. Čula. Kronike jednog... Dobro, ajde, pa više ljudi da smo pjani. A dobro je ono bilo za Krista. Možemo sorci killer. Stavi, može. Šta ne prepadaš? Ne znam. Nema svjetla ovdje, pa ne možemo... Malo su nas zabili u joli!
Ni gol! Ovdje je par. O. Guarda ti mucchio con facile. Guarda, ti ha perso un piatto! Zašto nije god? Samo malo, Milane. Koje njene pare? To se već ne sigurno. Šta? Koje njene pare? Koje računu, ti ili Neno? Neno. Neno. Niko, Neno, sve. Ostajte... Pokaži račun. Ne, ozbiljno, jel imaš račun? Ne, samo sjede na pamet. Nemo me zajebava. Bilo je 10 kuna ova. Skoro koliko ti treba da? To stanje, to. Znači, sve je ti ba. A tebe ti paga! Ja su više da začura. Jebe mu boga. Sa 100 kuna. 27. Znači, oni minus 20, znači, ne mora računati cigare, znači, bilo je. A, nemoj mi ko brojatani, ne. Imaš 20 kuna, brata. A? Imaš 20 kuna. Je li ozbiljno? Ima 20 kuna račun. Sutra. Vi si dođu sa desetom. Pola dođu, koliko skrit, Osta tebe kalkulacija. Okej, to 80 kuna. To ste skupili, osti ti tvoje pine, pili... Cigare ne mora zlog, 2 grama heroina. Kupite pop, Eka! skupa, je sve skupa 80 kuna, znači da dodijelo se 40 kuna. Dobro, proći 39 kuna. Ajmo. O, sole mio. O, sole mio. La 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 la. O, sole. O, Igora. Puta na koncert Gidona Kremera i ansambla Kremerata Batti. Kremerota, to je neki death metal, je ove budure. Avanti, majmune šibenski! Letovanje. Jebote, koji kurac stari. Čekaj, prika, ono, pusti, ja ću naći pismo, onda ćemo je pusti. Ti naći pismu, jebote. Vidi kad... Eno, mora stajati. To je čistne hormone i sve čisto vizacije. Pa nema Boga. Vidio bi sebe ovdje kako voziš, možda bi nešto nastavio. Eto, ne ide govori što sam ti. Ali jučer Snjegović nije bio na pješaju. Ne breše, breze. Sorry. Zatamljeno. Ti, je li ti? Pička. Ne.
Dobro. Junačka, zemljo bela. To je to. Ovo je od Dodger Killera novi album. Zove se Deformalization. Da.